I zašto si iz restorana ili si i dalje restoran? Ne, restoran će i dalje da radi zimi, a ovo je letnja varijanta i letnja faza. Kako to da si sad u sred pandemije koronavirusa? Pa znate što mi oplanir... Ne, pa naravno plašim se kao i svi ostali, ali smo stvarno ono, uz sve mere koje su, koje je vlast dala, smo tako i obezbedili lokal da apsolutno sve bude po najmogućem ono, sigurnosnoj meri. Koliko prima ljudi ovaj splav? Pa prima dosta, ali sad... Ako se vi svi Živojinovići skupite, pa, može da potone splav? Ne, ne može. Pazi, može da potone ako se skupimo svi, pošto nas ima mnogo i prijatelji svega. Ali za sad ne može, nismo ga još testirali, evo prvo reći, mada sad ćemo da imamo koliki imaju kapacitet. Da li ti je žao što Brenda nije mogla da dođe? Pa apsolutno, oni su moja najveća podrška, kao što sam ja njima, tako su oni meni, ali oni imaju neki svoj mir, uživaju, tako da zavidim. A šta ti je mama rekla kada si joj rekao da hoćeš da otvoriš restoran? Pa oni nas podržavaju što se tiče svega. Nije bila za to iskreno da kažem da otvaramo restoran, ali jednostavno ta neka moja želja da radim i ono, ja i jednostavno to volim, sviđa mi se ugostiteljski posao, otvorili smo Dardaneli, otvorili smo sada Move, vidjet ćemo šta je sljedeće, ima još mnogo projekta u planu i tako. Da li to znači da se može prekinuo odmah sad zbog otvaranja? Pa jeste, apsolutno smo došli, samo isključivo ja i Sandar smo se vratili, samo isključivo zbog toga da otvorimo ovo i da budemo tu kao ona kao moja podrška, ja kao podrška svojim partnerima i ljudima koji su založili sav trud za ovo. Dok sam ja bio tamo. Kako ste se proveli na odmoru? Šta familija kaže za najbolje? Sve najbolje. Jeste, stvarno, obožavaju je. Lakirali su nokte, zvezali su, kupali smo se, stvarno sve najbolje. Da li to znači da uskoro možemo da čekamo neke lepe vesti? Pa vidjet ćemo o tom potom. Lagano. Svako ne možemo da planiramo svadbu zbog korone. zašto baš ugostiteljstvo? Zašto ne pevačka karijera? Pa ne znam, Stefan izabrao taj put, ja sam izabrao ovaj. Ipak sam ja još mlad, imam tek 22 godine i život je, što bi se rekli ispred mene. Hoću sve da probam pomalo, pa ko zna šta može se desiti za 30 godina da otvorim nešto i sam opet, pa ćemo vidjeti. Ti si Stefana podržao u pevačkoj karijeri, absolutno. A da li si sad razgovarao da možda yes, povinje mišljenje? To je njegova čista volja i trenutno zbog situacije bolje i da ne peva, da jednostavno bude kući sa nama ili to bilo sa devojkom, tako da... Zašto on nije bio s vama na odmor? Stefan nije bio s nama na odmor, zašto upisao neki kurs. Bićete obavešteni za oko toga, ali želeo je da bude. I mi kad smo otišli, posle dve nedelje je francuska vlast zatvorila Srbima ulaz u Francusku, tako da mi smo izvukli taj posljednji neki trenutak da bi uopšte došli i pobjegli, tako je. Filip je sa malim, mora da čuva, Aleksandra će doći posle. A i Filip će naravno kasnije da se pridruži, samo da uspava dete, naravno. Pa će nastupati Snajka kod tebe? Pa znate šta, ne, neće. Imamo taj neki protokol, imamo taj bend koji kod nas već radi, već dve sezone u Dardaneliju, tako da nek oni malo odmore za razliku. Stalno gde god da dođu, uvijek ih neko im dosađuje da peva i tako da samo mogu da uživaju, što bi se rekao. Pre par dana ti i Sandra ste proslavili godišnjicu veze, ona je pokazala delić proslave, da li je bilo neko iznenađenje koje mi nismo mogli da vidimo na društvenim mrežama? Ne, apsolutno ništa, sve što ste vidjeli na Instagramu, tako je, bili smo u krugu porodice, opuštena atmosfera, stvarno lagano, uživali smo stvarno nas par i to je to. Šta ti je najveći izazov u ovom poslu, kako si se spremao školovo za njega? Pa ne znam, nema tu neko školovanje, sem praksi, da kažem. Znači izlazi po splavima? Pa ne samo po splavima, ja držim već dve godine, držimo Dardaneli i ceo tim, tako da uz pomoć cele ekipe koja me učila poslu Dardaneliju, sad možemo da prenesemo nakon dve godine ovo znanje i da bude još bolje i veće. I bit će, vidjet ćete, imat ćete priliku da uđete u odmor. I evo samo još za kraj, nisam rekao detalje s odmora. Dodatno detalji sa odmora? Pa ne, uživali smo, zezali smo se, vozili smo se, večerali smo, sve što... Kome je najviše od vas ih prija odmora? Pa mislim, mami, tako. Zašto baš ulažeš u Srbiju? Zašto nisi u Ameriku otišao da tamo proširiš biznis? Jednostavno ovde najviše volim, ovde se osjećam prijatno, ovde su mi prijatelji, ovde mi je porodica, tu mi je Filip, Aleksandra, Stefan, tako da... Gde ću drugde bolje nego u Beogradu napravimo
nešto gdje sam odrastao i izlazio cijelo život. A si pokupio neke fore iz Amerike, iz nekog pa, pošto si dugo živeo? Pa nisam nešto dugo živeo u Americi, živeo sam oko 7-8 mjeseci. Dovoljno da znaš kako je. Ali jeste, mi smo stvarno proputovali sve i svašta i vidjeli smo, ali uz pomoć, što kažem, cijelog tima, svi smo seli, pričali neke ideje, planove, ali vidjet ćete, nema šta. Mislim, sad ne možemo da budemo u full kapacitetu i sa tim svim nekim idejama što smo imali, ali ako Bog da, ako vlast odobri da sve bude ok, da može se vrati, što bi se reklo, starim redom, onda ćemo sve da vam pokažemo to, budite sigurni.